Tako da, on je, kažem, izuzetno snažan igrač, tehnički maksimalno obučen kad gradi loptu i ostalo, međutim, za ovu vrstu futbola se traže brži i okretniji igrači. Ovaj vezni red su kao hrtovi, i napred i nazad, ima tu i viška igrača, imaš ti i Radonjića na klupi, tako da ne vidim razlog da ne igra, ne vidim neku zaveru. A koliko znam, i on se oprostio od reprezentacije, koliko znam, i posvetio se samo klupskom futbolu. I on, recimo, ima svoju ulogu u Manchester Unitedu zato što stabilizuje ih. Znači, oni imaju pa previše trke, nepotrebne, nema niko da stane na loptu. On ima tamo potpuno drugu ulogu u odnosu na potrebu reprezentacije Srbije. Tako da je futbol dosta čudna igra. Tamo negde što ti je plus, na drugom mestu ti je minus i obrnuto. Da. Evo imamo i sad pomenuo sam tu utakmicu sa Hrvatima, jer tu su zablistali i Stojković i Savićević, naravno Siniša Mihajlović sa onim slobodnim udarcima. Da li je tačno, evo za Savićevića na primjer pitanje, da je on u finalu protiv Kolo-Kola namerno se povredio, što Mislim govore da je da. to teorija zavere, da o tome nema govore. Ja Savićića poznajem dobro, lično se znamo. U to vreme bio najbolji igrač na svetu, najbolji polušpic i špic na svetu. Takva tehnika se više ne rađa. Znači, taj karakteristični njegov dribling, način igre, to je, nije dobro nikada opisano do kraja. Zato što on naoko deluje lenjo, u stvari je panter. On, kada uzme loptu, on je tu najbrži na svetu, a deluje tromo. A kad igra jedan na jedan sa tobom, ti ne znaš da će da ti proturi kroz noge ili će s tobom da odigra dupli pas. Dakle, tebi da gurne u noge, ti da mu vratiš i da padneš, i izgubiš ravnotežu. A način na koji ima top u nogama, znači zna se kako on deluje na 20 metara od gola, on sve vidi. Ili će da punom šutne u rašlje, ili će da ti otvori šansu, 100% će da ti pripremi pančevu jedan na jedan sa golmanom. Tako da, ne verujem. A na kraju krajeva, on je svojim potezom i rešio utakmicu. Dakle, njegovo volšebno proigravanje Jugovića je otvorilo tu utakmicu i zapravo rešilo. A pošto smo ostali sa 10 igrača, ja nisam vidio nikada tako dobro taktičko odigranu utakmicu. Vladica Popović na klupi, da Kolo-Kolo je bio još nemoćniji s igračem više nego pre toga. I stigla ga je kazna kad se previše otvorio. Tako da je to jedan mega tim koji je i rezultatski sve ostvario, gde su igrači bili maheri, ne samo što su bili znalci, nego što su bili psihološki jaki i fizički jaki, i Mihajlović i društvo. Jednom se to poklopi. I opet su jedva uzeli kup šampiona, koliko je velika evropska konkurencija. Trebalo je najbolji tim da bude ikada, da bi preživeo Minhen, Glasgow i slično. Zato je fudbal posebna planeta, pogotovo